susrela sa nekim većim problemima za sada, za ovih godinu I tri meseca, tako nešto koliko već radim. Nije teško, zadovoljna sam. Šesta godina rad u KPS policiji, ja nisam imao nikakav ozbiljan problem za sad znači, u KPS policiji. Nerazumevanje među ljudima uopšte, znači ta loša komunikacija, to mi je neshvatljivo tako I to mi je bez veze. Sad lični dohodci su veoma mali, tako da tu vrlo malo ima nekih problema što se tiče znači, materija sredstva, a inače ostalo je sve okej. KPS, ljudi poput vas, vama na usluzi.